Pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Htjela sam danas da podelim s vama nešto što ko je bio u našem prvom predavanju, znači slušao o tome i govorim o tome dosta u svojim videima i govorit ću uvek, pošto smatram da je to jedna od najbitnijih stvari, ako ne i najbitnija stvar, a to je zahvalnost. I koliko je bitno da smo zahvalni u svakom trenutku, na svemu čemu god možemo da budemo zahvalni, od najmanje sitnice do najvećih gigantskih stvari, odnosi, zdravlje, mesto gde živimo, nemam pojma, informacije koje nam dolaze, reči, sve, znači sve, znači bukvalno to nisu samo materijalne stvari, nego sve stvari na kojima možemo biti zahvalni. Mislim da je to najbitnija stvar, jer to je nešto što univerzum najviše voli da čuje i kada mi non-stop govorimo to i vibriramo time i mislimo to, onda nam univerzum šalje zakon privlačnosti na manifestu i još više stvari na kojima ćemo biti zahvalni. Znači, još više stvari kojima se radujemo i koje nam prijaju i sa kojima smo zadovoljni. E sad, na našem forumu ima jedna tema koja se zove Na čemu si zahvalna u ovom momentu i preporučujem svima da posete ovu temu na našem forumu Ratnika svetlosti i da pročitate malo na čemu su sve naši ratnici svetlosti zahvalni. Ima interesantnih komentara i to je ovako nešto što mislim da bi bilo super da svakome od nas pređe u naviku i da čak svaki dan zapisujemo, znači u jednoj svesci ili u nekom dokumentu, znači na fajlu, da zapisujemo na čemu smo sve to mi zahvalni u našem životu, u našem danu, u trenutku, na poslu, na nekom događaju, šta se nešto desilo možda. Znači da stalno sebe podsjećamo, jer kad stalno vibriramo, kad stalno boravimo u tom nekom vibe-u takvih vibracija pozitivnih, čarovne stvari se dešavaju u našem životu, menjaju se stvari za 185 na pozitivno, zato što mi usmeravamo svoj fokus na ono što nam prije, na ono što je lepo. Znači, u tom trenutku ignorišemo sve one neke nedaće, probleme, nešto nas nervira, što nam ide na živce i fokusiramo se na ono što je bitno, na ono što želimo, na ono što nam prije. Makar i na papiru, makar i u mislima, to je vrlo, vrlo bitno. Htjela sam da podelim danas sa vama na čemu sam ja danas zahvalna. E pa ovako, ja sam danas zahvalna na tome što sam u mogućnosti da redovno plaćam stanarinu i kada redovno plaćate stanarinu, onda imate mogućnost da vam dođu ljudi iz dezinfekcije, kako se već zove, i da vam poprskaju stan ako, na primjer, imate mrave ili buba švabe ili ako vas napada neka gamad, što je vrlo, vrlo bitno. I samo onaj ko nije imao ranije tu opciju može da zna koliko je to neprijatno i koliko je to bitno i koliko je to nešto što stvarno na čemu neko može biti zaista, zaista zahvalan. E, ja sam danas zahvalna na tome i radujem se i zahvalna sam jutro što je bio ovaj čovjek i što je isprskao sve i radujem se i toliko se osjećam bezbedno i osjećam se onako jako, jako srećno i ispunjeno i zahvalan sam na tome. Iskreno sam zahvalna na tome. Ovo namjerno sam želela da podelim sa vama zato što mnogi ljudi su ono u fazonu sad ili odmah, sve, kola, frke, kuće, ovo, ono, tri noge da mi izrastu i ne znam nija šta. Znači, morate jednostavno krenuti od onoga što imate i da zaista to cijenite. Uvek se zapitajte da neko, da ono što vi imate, neko nema, neko za tim žudi, nekome je to nešto što je bitno. Znači, neko je navikao da mu se to podrazumeva, što je super vibracija, to je fantastično, da si ti u takvom vibe-u, da ono kao ti je to nešto što ti se podrazumeva, da imaš da uvek, ne znam, platiš stanarinu, da ni ne razmišljaš o računima, i to je fantastično, to je fantastično. Ali, bez obzira, i dalje treba da budemo svesni toga i da budemo zahvalni na tome. A ne da prema tome imamo neke osjećaje kao da je to, nisam ništa postigla, moš misliti imam da platim stanarinu, to se podrazume. Ne podrazumeva se. Znači, ne podrazumeva se. Ja iz ličnog iskustva to mogu da kažem jer stvarno osjećam to. Kad neko
dođe i poprska ti stan da te ne napadaju buva švabe. Pa to je, ljudi moji, radost. To treba, dođe do tog nivoa, to treba postići. Jer kao što sam i rekla, svi krećemo sa različitih tačaka, znači sa različitih polaznih tačaka. Neko je, baš sam sa pozitivom pričala pre neki dan, neko je da tako kažem, u govnima dovde, u vezi, recimo, odnosa. Neko je u govnima dovde, recimo, u vezi finansija. Neko je što se tiče zdravlja. Znači, svi mi krećemo sa različitih polaznih tačaka i prosto moramo da to pojmemo u glavi, da jednostavno hvalimo sebe, da hvalimo ono što imamo, da smo zahvalni, da svaki korak, svaku stepenicu na koju se popnemo, da to priznamo sebi, taj uspeh, da kažemo, ej, super si, cool, kako si ovo dobro, kako je ovo, jo, hvala ti, univerzume, da, još toga, još toga, još toga. Znači, da appreciatingujemo svaku Božiju stvar i neku stvar koju, ne znam, većina ljudi kaže, kao to je, to se podrazumeva, to ništa, jeste, to je za mene bogatstvo. Ja to sa ponosom mogu da kažem i srećna sam zbog toga, zato što znam kako je to kad ne možeš da se osloniš na to prskanje, pa onda moraš da se boriš sa buba švabama kao ono ludak i da doživljaš razne iskustva. Tako da, dragi moj, hajde, silazi dole. Tako da zaista, ono što mogu od srca da vam kažem, to je da obratite pažnju na razne neke tako sitnice u vašem životu koje obično onako preskačete i ni ne razmišljate o njima. Osvrnite se na te sitnice, krenite od njih, verujte mi, to su sve dragulji, to se sve važi, to se sve računa. Svaka vaša vibracija, misa u vezi tih stvari se računa, znači, osvrnite se na to, appreciatingujte, cenite to, budite zahvalni i živite u tom jednom radostnom vajbu. Verujte mi, znači, vrata života samo će se otvarati i još više i više i više predivnih stvari će vam doći u život. Samo zahvaljujući vama, ne nekom magijom, nego vama, zato što vi vibrirate i okrećete svoju pažnju ka tim pozitivnim stvarima koje vam prijaju i na kojima ste zahvalni. Eto, ja sam danas podijela s vama na čemu sam ja zahvalna, a vi lijepo dođite, ukucajte, znači, forum Radnika svetlosti, dođite na naš forum i napišite u postu šta je ono na čemu ste vi danas zahvalni. Znači, svima će značiti to da pogledaju i da, eto, možda se setimo i mi nečega što smo zaboravili, na čemu bi mogli biti zahvalni. Ljubim vas puno i pozivam vas, znači, dođite na naš sajt, dođite na forum, Google+, Twitter, YouTube vide, moj kanal, Letin kanal, Facebook, to je to. Ljubim vas puno, vidimo se. Ćao!